Gospodin Živković, ja sam u prenosu rekao da samo jedna reč može da objasni ovu utakmicu, to je šteta. Šteta je što danas nismo najmanje sa dva gola razlike savladali Trsteničane. Njihov kapitan je rekao da su zadovoljni bodom, da su znali da će biti veoma teško. Šteta je što smo propustili, imali smo od 90, sigurno 85 minuta naše igre i nismo uspeli da materializujemo to. I ne znam šta bi mogao da dodam na ovo, sem da... Uz to imali ste i teren za protivnika. Ma to, ja ne mogu da ga nazovem teren, ja ne znam koju bi reč našao za ovo. Njiva. Ovo je, ne znam, eto da domaćini će vratno da se nađu uvređeni, ali ovo je stvarno skandalozno na ivici regularnosti, ovi uslovi ovde. I pored tih neregularnih stvari, mi smo imali potpuno kontrolu nad utakmicom, imali inicijativu 90 minuta, imali 3 do 4 vrhu, ono 100% šanse. To prečko. I prečko i sve, i prosto mi nije jasno da toliko nismo miljenici sreće da nam se to ne vrati. Da smo stvarno zaslužili danas apsolutno bodove, bar sa 2 do 3 gola razlike. Šta je bilo problem u igri što možda nismo uradili, a trebalo je? Samo teren. Eto, ja sam ušao na polovreme, isto je rekao momcima, dobro ide, nema, na ovom terenu ja više od ovoga... Nema pas igre, nema dubinski klop, nema ničega. Nema, mi smo pokušavali, mi smo držali pas za razliku od domaćina, mi smo 85 minuta, sami ste rekli, držali. Bilo u našim nogama. Da, i tražili smo, insistirali na pasu 90 minuta, da probamo futbalski da damo go. Isključivi krivac za to je i teren, ja više od moje ekipe nisam mogao da tražim po ovakvom. To je ekipi koja se brani, odgovaralo normalno, to je rekao i on. Pa dobro, oni su ono, bukvalno grčevito branili i pokušali da ukradu svaki sekund utakmice. Čak su ležali grčevi, obstrukcije igre. Prvi put mi se dešava da vidim da Goman vati u grčevi. Tri puta leži. Da, to je stvarno... Nisam, iskreno da vam kažem, razočaran sam igrom domaćina, jer su se oni u Pirotu u prvom kolu predstavili skroz drugačijem svetlu, gde su se stvarno bavili fudbalom i igrom, a ovde su se bavili totalno nekim stvarima, obstrukcijom i ovo. Međutim, svako bira, normalno, ne mogu da im zamerim, svako bira svoje sredstvo kako će se suprotstaviti protivniku. Oni su procenili vjerojatno da smo mi u ovom trenutku mnogo ozbiljnija ekipa od njih, tako da su pokušavali destrukcijom da uzmu bodove, što su na kraju uspjeli, skratili nas za dva boda. Prvi šut su imali u 65. minutu, dali su gol iz ofsajda, bio čist ofsajd i to je bilo sve što su uradili. Tako je, nažalost. Dolajić je prvi put u 65. minutu uhvatio loptu. Da, znam. Opet ponavljam, mi smo pod kontrolom držali kompletnu celu utakmicu i velika je šteta što stvarno nismo to, podlačim, zbog nefutbalskih uslova, nismo uspjeli da realizujemo sa 2 do 3 gola u njihovoj mreži. A mogli smo na kraju da budemo kažnjeni da Bulajić nije on odbranio? To tako u futbolu biva. To tako zna da bude u dosta slučajeva, tako je surovo na kraju, ali bi stvarno to bilo greota od Boga da smo izgubili ovu utakmicu. Dobro, vi ćete ovo naplatiti na nekom drugom mjestu. Pa, nadam se, mi insistiramo, hoćemo stručni štab da napravi... Slušni štab hoće da napravi neku prepoznatljivu igru, kako će Radnički Pirot da igra, da nas svi u Srbiji prepoznaju po tome. Tako da mislim da smo na dobrom putu i da ova trenutna slabost je isključiva zbog nefudbalskih uslova.